Nije. To je pitanje. To ne možemo da znamo što. Kako nije? Ne može da se udalji. Ne znam razlog. Pa ko hoće se udalji, Slađo, to ona tebi kaže, a šta radi? Pa. Ajde da čujemo majčicu bivšeg. Ja iskreno mislim da tu postoji velika emocija, ali ne znam zašto da se ona druži sa njom. Da. Onaj što stalno leži sa njom i pokriva se, je li to? Što zašto, bi ja nju odbacila, ljudi, šta je vama, bre? Pa čemu to onda? Alo, što bi ja nju bilo od tebe kad sam ja njoj u patu rekla, bre, da nema emociju? Da mene ne interesuje to. A što onda nije Miljana u hotelu kao tvoja najbolja prijateljica, nego Anđela? Zato što je se ona sviđa, ljudi. Bravo. Eto ga, vrlo jednostavno. Predsjedniče, ajde čujemo tebe. Ti si izvini, bio u jednom momentu i... Nije da ti ja kažem, brate, kako jeste. A odjebije onda? Šta da odjebije? Ti si bio hoćete. Pa ko će? To vi hoćete, odjebije. Pa ne, nasrava se. Nećete, pa neće niko da napada. Jesi nasrala sada? Pa jesi nasrala? Ok, majčice, stani, sad treba da čujem Bojana predsjednika. Ja to nisam znala. To što ti... To što ti... Ja to nisam znala do sada. Ja pitam te, ja to nisam znala. Ja to nisam znala. Ja to ne znam. Ti znaš da ja ne lažem. Ja to ne znam. Ja to ne znam. Ja to sad saznam. Ja to sad saznam. Šta to znači? Nameće ti se kvala. To znači kao matora. Treba da priznam to. Ovakve svađe u obličnom predsjedniku ne postoje. Ovo je svađa dva... Mićo, ali znaš o čemu mi sad raspravljamo? Da li jedna folira tu ili su obe zaljubljene ili jedna? Sad je to zanimljivo. Ja sve podržavam, Bojana, ja sve podržavam. E, predsjedniče! Da, Slađo, a i ti meni si došla, e, Anđela je pričala to i to. Tako je, anksiozno, da. Ti to meni nisi rekla, jesi to meni rekla? Ti si ovdje sad kada stola. Sad mi je rekla. Tako je, bravo, Slađo, bravo. Sad mi je rekla. Bravo. Šta nije? Pa hoću da te pitam. E, dobro, okej, ljudi, stanite. Hoću da te pitam otvoreno. Bravo. Stop. Jel istina ili nije istina? Bravo. Što se tiče ove teme, generalno, ja se trudim. Ti si bio u jednom momentu... Mentor, šalim se, nisi lepo. Nije, nego u jednom momentu si karakterisan kao da si... Ajde, kao da su te izdale, kao da su te iskoristile, te da su... Evo mi dole. Kako sada gledaš? Da li ipak tu postoji nešto ili... Da si bio taj stvarno paravan ili na kraju stvarno ne postoji ništa? To se desilo slučajno. Koja se igra od njih dve? To se desilo slučajno, taj paravan i sve to. Mi smo se stvarno u početku svi družili. Pričali smo o tome, u pretresu glava me zabolila taj dan. Poenta je što se, evo mene iskreno tiče, znam kad smo bili, ajde da kažemo, inače ne bi se oglašao ovoj temi, ali kad me pitate, naravno, uvijek ću što da reći. Pozdrav se, gledaj se, ljubi vas, brat, voli vas, brat. Hoću samo da kažem, hoću da kažem samo. Tu kada smo leželi, znam da bio sam baš sa Anđelom pričao i onda je tu ona dobacila kako je Anđela htjela nju da poljubi, a onda je ona rekla što si ti mene mazila po pupku. Po pupku, ajde, ne. Po stomaku. Oni se maze usne. Pa to si ti rekla. Erogena zona. To si ti rekla. Šta sam rekla? Ali imaš pravo da ćutiš jer ti vrlo dobro znaš da ja znam sve. Kao što i znam ajde, da nisam... Ajde, nemoj da ostaješ prostora. Alo, kao je prostora, druže moj. Nemoj te fore samo. A koje fore? Nema te fore ja imam samo. Argumente, ti nemaš argumente. To je razlika šta? Među meni i tebe. Rekao? Ja nikad nikog nisam ja uvredio do sad. Šta ćeš da čutiš? Ovdje čak ni tebe. Šta ćeš da čutiš? Zabio ono argumente. Lupam ti jednu stvar. Ti si osoba, ja sam tebi to već rekao onaj dan. Ti čekaš da ona prva prizna emocija. A što to radiš? Šta je najinteresantnije? Nakon što je ona pokazala neke, ajde da kažemo veće atribute, tu je ona kriva jer ona joj je dala prostora da tam, da je ova mlada devojka, mlađa od nje 10 godina, vidi u njoj sigurnost, vidi u njoj stabilnost, vidi u njoj da se ona zauzima za nju. Meni je Anđela prva rekla, vidi Nikola, ja ću biti iskrena sa tobom. Ja ću biti iskrena sa tobom. Mene je Bojana, kada sam tu sa njom, fizički stvarno ne privlači. Ja volim muškarce. Ali njena psiha, njena inteligencija, da kažemo, taj njen gard je stvar ono što mene pali. Ajde da kažemo... Nisam neka pali. Ja sam tebi rekao, Anđela, to se zove sapioseksualizam. Se sjeća kad sam pričao o tome. Ne, bravo, nisam rekao da me bravo, pali. Bravo, kaži, Žano, Žano, ti si uvijek, ti si uvijek da kažemo bravo metu, kaži, sad možete čuti, hvala. Što se mene lično tiče, ti rekla, kad ona mene... i tebi se sviđa Đedović. Nikola, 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 ja sam na tebi rekao kada mene dođi, rekao da ja ne osim ništa. Ja sam tebi non stop pričala, pričala konstantno. Slažem se, ali ti si isto pričala meni i onu drugu stranu koju sam ja kasnije prećutkivao svaki put. Ti si sumnjiv, dečko. Koju drugu stranu? Pričali smo zajedno, ja, ti, Bojana, o svojemu tome, da kažem o tim vašim stranama. Ja sam generalno uvijek težio tome da tebe zaštitim. Ali lično,
ali lično mene... Da li sam ja pokazala bilo šta tebi kad smo mi pričali da je samo bio taj jeste drugarski odnos koji mene odgovarao. Ja sad da me pitam ovako jedno pitanje. Ja neću reći, ali reci mi ovako, ti, ja sam da kažem tad bio sa Bojanom, pričali smo... A šta je? Šta je? Reci konkretno. Nemoj da se dereš. Nemoj da se dereš. Ajmo mirno. Ne zanima me. Mirno i smireno. Nema smireno ko me rekao. Mene nema smireno. Ima i nešto što se zove srpljenje. Ne zanima ko me sviđa. Reci kako jeste. Nemoj da ostaš prostora. Neka kaže ona. Sad ću da kaže. Ovako, Anđela. Lažočina. I ti. I ti i ona. Svi smo lažočine sem tebe. Svi sem tebe. Svi lažemo sem tebe. Čekaj, svi lažemo sem tebe. To je malo čudno. Ajde ovako. Kada smo ja i ona stajali, oni ti si došli. Tiho! Ona je otišla. Ja samo tebe pitam, što si onda imala potrebu da mi tu šapućeš? Da čak ne ni šapućeš, nego pomeraš ust. Ne, nisam da pričaš. Kako je izgledalo to predsjednik? Nisi radila ovo. Ne, su pričali na bazenu. Ja samo tebe pitam, da li si to radila ili nisi? Ne, ne možeš to da mi nemojiš. Ja možeš da se zakuniš? Ne, kunem se. Kunem se da nije tako bilo. Nikol, ne možeš to da mi namećeš. Anđela, je li moguće da radiš? Nemoj se kuniš ništa, barem, molim te. Ilice, dajmo da me zajebavate, čoveč, šta je s vama? Ja ne mogu da verujem da si... Čekaj, stani. Prvo, nemoj da se kuniš, pogledam to jako bilo. Milica, ideš u pozorom, daj malo nesreću, pređi na... Da sam te gledao kao stari... I mi nekako! Ja sam prošli po bazena pričali, prošli pa sve te spali. Sve su prošli po bazena pričali. To ša putanje se to. Ja sam tebe, ja ti opet kažem, ako sam te gledao kao mlađu sestri, ti nisi trebala prema meni da se postaviš kako si se postavila onog dana. Jer ja sa tobom i u tom trenutku nisam imao ništa. Znači imao sam sa njom. Ti ne trebaš, što si me napala? Ne, zato ali ti meni namećeš i ti meni namećeš. Njegove ti imao što nije samo komunikacija. A ništa na nju, razumeš? Što ko se ti kaže? I te kao, ajde ovako, ajde ovako. Ja tebi sam bilo jedno interesantno pitanje. Ajde ovako, Anđelu, bre, kukaj ka meni, mene ka moj. Kažeš sam da se njemu sviđa Anđela. To je sad rekao sam. Pute njega, brate, njegove ni ne zna da je u reality. Videli su ga sad malo. Ajde. Šta je poenta? Šta je nebitno? Uglavnom ide ovako. Ajde, ja ću postaviti sad. Ja ću vam postaviti pitanje. Ja ću postaviti pitanje sad ovako. Anđela, ide ovako. Da se mene lično tiče. Kako se zove to? Kako se zove to? Kako se zove to? Gledajte sad ovako. Postavljam samo jedno pitanje. Ako se ona, ograđuje od svega. Da. Ako ona govori da nema ničega. Da. Kako se zove onda to što se... Muljanje! Kako se zove onda to što njih dve konstantno spajaju? Verovatno reality igra koju ne žele da igraju. Da, da, da. Vidi ovako, sad ste to tih temi. Gledi ovako. Meni ne treba niko ovdje. Ja sam ovdje solo. Igraš ti te solo ovdje. Ona, čekaj. Ako ti se ne dopada, zbog čega skraniš jedno vreme, može da upozna nekog lepog muškarca ovdje. To je skroz ovdje. Tebe! Šta je jednom s tim? Ja sam se obradio. Ako ona tebe ne interesuje, zašto konstantno svoje vreme provodiš sa njom? Ali da se druži, da se druži sa njom. Ma njemu da ti samo družiš sa njom. Dobro, hvala ljudi. Ajmo dalje, let's go. Please. Ok, jeste to. Kako nije to?